Novoizgrađeni autoput je od velikog značaja za razvoj lokalnih samouprava Pirotskog okruga. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže da je ovaj put nova šansa za razvoj Pirota. I zaista se decenijama pričalo o tome da se Pirot poveže na kvalitetan način sa Sofijom i sa Beogradom. Nama puno znači infrastruktura i putna infrastruktura koju Bugarska radi. I u šali su Pirotjanci ranije pričali da je Pirot na pola puta između Londona i Kalkute, a sad možemo da kažemo da smo na pola autoputa. Putna infrastruktura otvara mnoga radna mesta tokom izgradnje, mnogo je podizvođača i radnika iz Pirota radilo na gradnji autoputa, otvara mnogo radnih mesta i zbog toga što će autoput morati da se održava, ali ono što je najznačajnije i još značajnije je što smo mi sad na krvotoku evropskih puteva i što to za investitore koji rade u Pirotu, bilo da su domaći, sitni investitori, bilo da je to multinacionalna kompanija Michelin, mnogo znači. Značaj puta ogleda se i u pogledu dovođenja novih investitora, kaže predsednik opštine Bela Palanka Goran Miljković. Pa ne sumnjivo ogroman i veliki značaj pre svega za dolazak investitora. Bela Palanka se nalazi na izuzetnom geografskom položaju, međunarodni put prolazi tik pored Bele Palanke, autoput i koridor 10 sasvim neka druga priča i evo zadnjih nekoliko meseci imamo intenzivne razgovore sa budućim investitorima koji treba da dođu u Belu Palanku i postoje dva pitanja koje su prva, koridor kad će biti završen i drugo pitanje broj radnika kojima opština raspolaže. Tako da je značaj nesumnjivo veliki, evo imat ćemo skoro sat vremena do Sofije, znači do Evropske unije, do Niša 20 minuta, do Beograda 2 sata, znači nešto što je sasvim normalno i pre svega dobro za dalji razvoj naše opštine. Novi autoput ima veliki značaj i za dalji razvoj Dimitrovgrada, kaže predsednik ove opštine. Pirot već ima godinama postavljenu industrijsku zonu, slobodnu zonu. Mi već ove godine imamo završenu industrijsku zonu. Naredne godine očekujemo da ona uđe u taj bescarinski režim slobodne zone Pirot i naravno da nam trebaju ovakve saobraćajnice da bi došli potencijalni investitori. Što se tiče ljudi i bezbednosti, takođe mnogo znači. Crna tačka je bila na ovom panevropskom koridoru između Dimitrovgrada i Pirota i mnogo ljudi izgubilo živote upravo na ovom delu puta i naravno da će izgradnjom, odnosno puštanjem u rad ovog autoputa sigurno da se i bezbednost podigne na daleko viši nivo. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je na otvaranju deonice koridora od Pirota do Dimitrovgrada i granice sa Bugarskom govorio i o uređenju pristupnih saobraćajnica na ovoj deonici. Tu ćete i vi, Babiću, i vi, Drobnjak, morati dodatno da pomognete, jer lokalno stanovništvo, ljudi koji žive i u Dimitrovgradu i u Pirotu, ne moraju i ne mogu odmah da se naviknu na sve, već im treba omogućiti da lako dođu do autoputa, da im se omoguće bolje pristupna mreža. Predsednik opštine Dimitrovgrad je rekao da očekuje da bude rešen problem na petlji Dimitrovgrad zapad kao i na petlji Dimitrovgrad istok. Iz obećanja predsednika, već u razgovoru sa gospodinom Drobnjakom i gospodinom Babićem, mislim da ćemo mi u narednih 6 meseci rešiti upravo ovu petlju Dimitrovgrad zapad. Što se tiče petlje Dimitrovgrad istok, ona je u ovom trenutku puštena kao devijacija. Dakle, i tu je jedan mali problem, ali se nadamo da će po obećanju izvođača aktora sve biti završeno, dakle kružna saobraćajnica biti završena za nekih mesec do mesec i po dana. Za saobraćaj je u subotu otvorena deonica na istočnom kraku koridora 10 dužine 30,5 km.